Pozdrav svim ljubiteljima akvaristike, ja sam Vladimir Stojanović i dobrodošli u moj novi video. Tema ovog i nekoliko videa unapred će biti novi projekat. O čemu se u stvari radi vidjet ćemo za koji trenutak. Nano akvarijum. Ovaj projekat će biti propraćen kroz seriju video snimaka, tako da ću se potruditi da svaki postupak koji budem radio na ovom akvarijumu bude zabeležen. Tako da ćete moći da vidite kako ću raditi hardscape i naravno kako ću zasaditi biljke. Dakle, bit će prikazan ceo postupak izradnje aquascape-a. Ali kao prvo, u ovom videu će biti reči o akvarijumu, postolju za akvarijum i stvarima koje ću koristiti u samom akvarijumu. Znači, filtracija, rasveta, hranjiva podloga, dekoracija i sve ono što će da čini ovaj jedan akvarijum. Pa da počnemo. Postolje je izrađeno od iverice 18 mm. Akvarijum je dimenzija 43 cm puta 31 cm i visine 24 cm. Izrađen je od stakla debljine 4 mm. Akvarijum u sebi ima integrisan filter sa zazorom. Filter sadrži dve komore. U jednu će ići filter materijal, a u drugu će ići pumpa i grejač. Filter će da pokreće pumpa od 230 litara na sat, koja ima na sebi regulator protoka i koristit ću grejač od 25 W. Koji savršeno pristaje u filtr. Što se tiče rasvete, koristit ću LED reflektor od 20 W jačine. Ovaj LED reflektor je 6400 Kelvina. U teoriji trebalo bi da završava posao što se tiče biljaka, a u praksi vidjet ćemo. Što se tiče CO2 sistema, koristit ću do it yourself varijantu koju sam našao online. U pitanju je do-it-yourself CO2 generator. On funkcioniše tako što se koriste dve flaše od 2 litre, u jednu se sipa soda bikarbona, u drugu limuntus, čime nastaje CO2 gaz. Što se tiče ovog sistema, vidjet ću da uradim video posebno o njemu, ali prvo moram da ga testiram, da bi znao kako funkcioniš. Naravno, tu je i difuzor. I neizostavni deo, kada se dodaje CO2 u akvarijum, drop checker, da bi znali koliko u stvari imamo ugljen dioksida u akvarijumu. Jer previše ugljen dioksida može da bude fatalno za živ organizam. Što se tiče podloge, kao hranljivu podlogu ću koristiti Tropica Plant Grow Substrat, a kao završnu podlogu ću koristiti crni kvarc. Granulacije od 1 na 3 mm u kombinaciji sa peskom. Kao dekoraciju ću koristiti Red Moor, močvarni koren i Dragonstone kamen. To bi bio Dragonstone. To bi za sada bilo to. U sljedećem videu radim hardscape
tako da ako vas zanima kako će to da izgleda, pratite moj YouTube kanal, a mi se uskoro vidimo. Pozdrav!